Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, danas kao što vidite, danas ćemo igrati Brawl Stars. Dobro, kao što vidite, danas sam spremio par boksova, nikakvo specijalno otvaranje i stigao sam do 500 trofeja. Danas sam negdje bio na 350, sad sam na 200, igrao možda sat vremena. Ali dobro, tako ti je to. Realno kupio bi ovog Rika, ali ne vas. Što se tiče svega, nećemo ništa da kupujemo, idemo na par partija da odigramo i da se nadamo nekom novom broveru. Tako da, treći. Nadam se da ćemo mi lepo proći u ovoj prvoj partiji. Ćemo da vidimo. Sad ću da nemo... ja sam gotov. Ovdje je bio ovo mati. Izgubio sam dva trofeja. Ono... Kako gubim trofeje? Vidim da mi je loš ide. Ajme mi da odigramo jedan boss fight. A možda to da skupimo jednu, još jedan boks. Se nadamo još jednom boksu. Dobili smo Pen i Rosu. Ide za Pena Ravnuda. Ne znam ne igra. Nadam se da ćemo nešto uraditi. Boss fight, realno. Retko sad ga igram. Rosa je ostala sama tamo. Mi ćemo da ga pucamo da ispalje ove svoje metove. Dobro, sad ću povijeti ovog jednog. To će Rosa da reši. Ne, ne. Pa daj, što idem u njega? Stvarno mi nije... Joj, da će ova. Da će ova. Gdje će ova luda? Ne bacaj ulti, ne bacaj ulti, dobre. Ej, ovaj kako glup ulti potuš. E, sad ću ovaj njemu. Ajde, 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 ajde. Završimo. Ima 51.000 helta još. To je baš mnogo. I ne znam što je pogodio s njegovim smrnim masterima. Ne vedu. Dobro. Dobro, ovi će njega završiti sada. Daj ga ću ga završiti. Ekstra. Selfie time.
Dobili smo ovo 30. Ajde, odigrat ćemo još... Ne. Neću sa Colt. Ovo ćemo odigrati sa Shelly. Još jednu i posle toga se vraćamo na boksova. Inače, pre par dana mi je mama dobila Ross na ovom akauntu. Veliki demon. Ne. Ne. Gotovi smo mi ovaj. Aj, drugi. Dobro, imali smo sreće. Mi se hila malo. Pogodio ga je jednom ovaj njegov robot. Ali preživio i sad ću ja to da uletim. Da. Gde si pošao? Da. Ajde reci Krim. Ajde reci to. Aha, može i to. Ljudi, moram tri puta da budu. Sam ga restartovao. Joj, kako mi se gleda pozivno. Ne smemo se sad približavati dok mi je jako mali slob. Znači ću evidentno poginuti. Ali sad sam moram malo da se healam. I onda idem da mu ispalim. Ne. Dobro, pasno sam se nekako. Ima malo da poginem. I fajtova. A sad imam mnogo rekla. A nisam za nijem. Ovo da se drugo sam da se healam. Ne, veze ovo da. E, sad mi se iskrati se skilo. Da mogu se malo skratiti. Sada resetujem. I ovo da ovo se to... O, mi gotu. O, mi su robotu, ja ne mogu da se skrenu. Dobro, mene mi je udario. Internet. Internet je pukao. Udario me. Ostali smo samo sa Shelly, a meni baš slago internet. Ja sam se malo popravila, ali i dalje probam internet. Ispucaj ulti, sad ne trebam dobro ulti. Gdje si pušao ti zadi? Kako lagano se je bilo. Kako mu skidamo ja je ulti? Zadi. Wow, ti moš uradio? Uvijek. Ne znam što sam ispustio ulti, ne vezi, sad je gotovo. Ostalo mu je 13.000 stvarno. To je to, ubili smo i njega. Hard je rešen. 40, nemam dovoljno veze. Ne veze. Ajmo mi da počnemo. Prvo da vidimo koje su meni šanse za sve brulere. Znači iz big boxa ćemo gledati. Šanse iz big boxa 0.115. Iz za legendarija mitika 2.512.1. 5.527 za epika. 1.2218. za super era i 2.7103 za rebrale, tako da, ajmo mi da počnemo prvi bok. Ja odmah pomislim Bruno. Nita. Ajde na tako. 2.4. Dobro, počnemo mali bok s njih. E sad. Prvo ćemo kolektovati novog brolera. Jej, novi broler! Jesse!
E sad, sam ja tu izgubio neke trofeje? Izgubio sam dva trofeje, ne znam. Ajmo sad na tap tap. Ajde neki još dva puta. To to. 42 kojnice. Nisa. I za njih. Molim te, budi nešto. A ja se i previše nadam. Dobro, ne vez. Dobili smo novog brolera. To je Jessica. Upgradeove ćemo Shelly. Na petom je Power. Dobro, sve je došlo. Ovi brawler je tu, tako da, ono, odigrat ćemo još jednu partiju sa novim brawlerom. Zaradimo tu kutiju i možda budemo što. Vjerovatno nećemo ništa, ali ko je rekao da je ništa, da je što nemoguće. Dobro, tamo je primalio. Gdje je Riko? Evo Bere. Dobro, ja i moj top smo zauzeli sredinu trenutno, to je baš lijepo prošlo. Samo što ja ne mogu nju da pogodim, evo sad sam je lijepo pogodio. E sad, problem je jedini što ako ona sad dođe u sredinu, ja sam gotov. Prije ako ona dođe u sredinu, ona je došla, preskočila neki ovaj. Dobro, ubili su se ovo. To je to, brani me tope laga, joj, i ubio je na kraju, nemam da verujem. Mi smo na kraju četvrti. I ali imamo, nemamo, imamo samo šest. Dobro ljudi, to je to što se tiče ovog, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu.